Može. Sve je cakom paku. Ivana, evo, svi smo čekali taj hit i stalno smo se pitali kada ćete zapevati zajedno i evo, desilo se. Tako je, pa mi smo ovu pesmu bukvalno snimile pre 5 godina i ja ne mogu da zaboravim taj moment kada smo snimile taj duet, sam baš te i rekla da će do ovoga doći. I došlo. Ja sam, mislim da sam ja estradna Baba Vanga. A koga zvao? Savršeno. Te je toliki profesionalac, tako da uživanje raditi sa ljudima koji su profesionalci, ni o čemu ne treba da brineš, nama su se energije tele tako dobro pohopile, zapravo nas i publika zbogla, jer su stalno napisali minuti u klipovima, kao će duet Dejata Inović i Ivana Kunić, njih dve su nam po sestra i tako da i kao treba da ukrize energije. I to je baš te, ja bih imala neki intervju, nešto odgovarala na tweetove, i ona je tada rekla kao, što da ne, to bi bilo jako zanimljivo. Ja sam to bila tada objavila na svoj story ili tako nešto i ona mi samo poslala poruku kad ćemo taj duet. I istog trenutka sam naravno ja mom timu tada poslala poruku i rekla im preko ljudi, pravite odmah pesmu. I Đura i Mihajlo su napravili ozbiljnu pesmetinu i koja je baš onako u skladu naših energija i sve ostalo je istorija. Mi smo pogledali ste spot. Stvarno smo se mnogo dobro uklopili, jedno čekam da vidite sada kakva nam je koreografija. Ivana, te bi ovo prvi veliki nastup, mislim, u Areni ili u Areni? U Areni, da. Trenutno još uvek nema, ali mislim da će da se pojača adrenalin onako kad izlaze. Tako inače imam iskustvo sa svojim tijelom. Večera se vratila na vamp Ivana koju znamo, boga mi, i ušla si u neku mirniju fazu sa Banetom od kad ste zajedno, i evo večeras vidimo nešto, neko ludilo, kao što je bilo recimo tada, iz doba tog dueta. Ja sam ljudi, prvo ja se svima izvinjavam i onima koji me motive i vama koji ste vredno pratili početak sa moje karijere i pre dok sam bila u grupi, ali ja sam stvarno morala jedan period malo da se povučem u sebe, da se oporavim od nekih pogrešnih izbora pre i nekih projekata, tako da sada sam se opet podigla. Crna kosa ponovo, sve je vatreno. Da, tako je i sad nekako nešto se desilo, ja sam se vratila mi se ona energija kad sam bila klinka i kad sam tek počinjala i kad sam pevala sve one hitove, Dupa Škorpija, Tek Lali Moni Soj i tako dalje. Tako da, evo sada, nov početak i mislim da je ovo sjajan. Mislim da je ovo sjajan početak i povod. Šta kaže Bane, jeste? Ovo je najava za nešto što tek sledi ili kako? Da, ljudi, mnogo, mnogo lepi projekti stižu uskoro. Jako brzo imam mesečak dana, izlazi moja nova pesma, zove se Gospodine. I mnogo će vam se svijeti, mislim da je najbolja pesma do sada koju sam izbacila u solo karijeri. Tako da, jedva čekam da čujete, sad tu samo još spot je ostalo se snimiti. Jel će biti Brat na brata drugi deo neki ili? Jako ima sličnosti, samo je drugačija tematika, ali ja volim da to budu neke energične pesme, tako da, to je to.